Jankov najbolja na svetu. Mi uvek peticu pogodimo u metu. Hodnici su puni, džaba ima mnogo. Kad se odmor završi, učiteljica nas drži strogo. Kad vana pogoni, trkom svi na čas, u školskim klupama, želim slova da naučim, moram dobro da se pomučim. Ljudi moji, velika je to muka, kada treba da se nauči cijela azbuka? Pa neka mi se čini da je gradivo teško, ali sve je lako kad učiteljica objasni lešto. Peticu dobiti voleo bi svatko, ali to za čuđujuće uopšte nije lako. Sve si stalno pišem. Brišem, o toliko rada, jedva dišem. Sabirati i otpisati, to ti je lako, samo vežbaj i značiš kako. Zanavi se diktat, dobro spremiti, ako želiš peticu dobiti. Maka ocena jeste za džaka, ali peticama se najviše odrežuje baka. Domaći zadatak. Komu radi, razvijaj saradnju i svađu o ladi. Ranaci čekaju da spuste, daj im se bar malo, leđa opuste. U školu se dikete odmoriti treba, jer te od ponedljika mogu biti i vreba. Veliki odmor jedva čeka. Baš ga volim, jer uvek požrim da glas utolim. Tada se i družimo, šala na sve strane, mi smo super drugari i nemamo mane. U dvorištu svakog dana simpatija mi se javi, zato je ona meni stalno u glavi. Na odmoru me ona gleda, sve joj se više sviđa, tako mi izgleda. Ova škola nam mnogo treba, da budemo pametni do neba. Svi smo se udružili i rekli, šta smo jednom drugom pružili. U ovoj školi ja sam dobre volje, ovdje se osjećam najbolje. Svaka škola je sjajna, ali naša je bajna. Svaka škola je sjajna, ali naša je bajna.